Gradskoj galeriji u Užicu otvorena je samostalna izložba ishodišta i polazišta likovne misli, prva retrospektivna postavka Miljane Drašković. Izložbu čini preko 70 radova koji obuhvataju 9 ciklusa, čime je ova istaknuta užička slikarka obeležila 30 godina umetničkog rada. Svoj dugogodišnji rad i umetničko stvaranje slikarka prebogatog umetničkog izraza obeležila je retrospektivom. Odabrati dela nije bilo lako, ali kako kaže umetnica, imala je nesebičnu pomoć Vese Todorović, istoričara umetnosti iz Beograda. Koja je inače napisala jedan vanvremeni tekst, vidjet ćete. I mi smo, znate, imali dve opcije. Da li da idemo na onu žensku, lirsku stranu, pa da iznosim slike koje su deo moga unutarnjeg bića, ili ovo je malo epskiju komponentu, gde je u stvari oda mom narodu. Nek ne zvuči patetično, nije patetično uopšte, jer ovde ćete vidjeti i od nadgrobnih spomenika, od predaka, od ćilima, od kola, od zaista sve teme koje su u korenu našeg naroda. Pre 30 godina, kada je počinjala i krčila sebi put oblikujući svoj umetnički iskaz, slikarka nije ni sanjala da će se jednog dana njeno ime naći među istaknutim likovnim stvaraocima. Znate šta, bit ću krajnje iskrena. Nisam ni sanjala da ću stići do ovde. Jer znate šta, za mene je slikarstvo bilo kao prirodan proces, kada jedem, kada hodam, kada šetam. Taj svoj talent nisam nekako doživljavala nečim posebnom, nisam se nešto time hvalila. I šta da vam kažem, ne znam, mislim da tek mogu da napravim još najbolje slike. Evo, to sada sa ove tačke smem da kažem, ali početak bio potpuno drugačiji. Značenje i smisao ovih 9 ciklusnih celina Miljana je oblikovala neskriveno emotivno i na taj način odgovorila raskošnom spektru svojih tema. Ja samo znam da moram da slikam, ne da volim, nego moram. To je unutarnja potreba i zaista, sad nemojte da zvuči pretenciozno, ali ja zaista nemam problem da se vratim ovom motivu, onom motivu, ovom motivu, zaista nekako to ide iz mene, ja ne znam, teče. Sklona izrazito emotivnoj postavci, Miljana Drašković se poigrava elementima svoje očite crtačke veštine, koja je temeljnih likovnih davanja, a pejzaži su nešto čemu se uvek vraća. Jer pejzaž koji sam radila na početku, uvek mu se vraćam. Tu smo izabrali nekoliko koji će biti presek. Onda recimo beli album, to je sakralna arhitektura, ali zaista od prostora nisam uspeli da iznosimo samo 4 slike. To je isto jedan ciklus koji radim zadnjih 30 godina. Najnovije je kolo, ono je dole, to je sad zadnja godina, eto. Prosto neki ciklusi su razvučeni u vremenu, mada portreti koje ćete vidjeti iz porodičnog albuma, to je valjda ta energija nagruvala, preci su me zvali i to je nastalo za 3 meseca, nećete verovati, ovo su samo 4-5 slika, ali toga ima 50-ak. Miljana Drašković rođena je u Užicu 1959. godine. Studirala je u Beogradu na Filozofskom fakultetu, član je Udruženja likovnih umetnika Srbije od 1996. a od 1999. godine je u svojstvu samostalnog umetnika. Do sada je imala preko 30 samostalnih izložbi i više od 250 kolektivnih izložbi u zemlji i inostranstvu. Od ove godine je i član Udruženja likovnih umetnika primenjenih umetnosti i dizajnera Srbije.